imaš neke stvari jače. Pošteno pričaš jebe. Tako je. Pošteno pričaš. Tako je. Imaš muda jebe, tako i treba. Samo napred. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Gospodine Raduloviću, svako dobro, puno zdravlje, sve će vam želim. Vama takođe, hvala. Radio sam tu kao inspektor klasičnog kriminala. Da. 11.000 mi je uzeo od penzije, a imam jeste bezobraznu penziju. Mm. Dobar dan. Jedne novine za vas. Izvolite. Neko kod Palme ste sigurno? Nisam kod Palme bio nik. Saša Radulović. Da, samo dovedete vi onoga iz Severnog Preda da sredi Srbiju. Drugi niki ne može da sredi. Pa ja ću sredi. E to, to ja. Cene, to. Ja sam Slobodan Milanović. Saša Radulović. Penzionisani saobraćajni policajac MUP Srbije Supužice. Koliko sam uzeli? Uzeli mi 6.300. To vam je 1000 evra za dve godine. Pa ja ne znam, nisam upoznat, ali uzom je svaki mesec 6.300 sa šta. E, mi smo kad lepo biti hapšenje? Radili na... Mi smo radili obuke policije i tužilaštva. Da i na čujem samo predmeta u vašoj toj sade reč hapšenje. To nam je prvo. Vreme je za čorke. To je prvo. Tako je. To je prvo. Zovite mene, ako vi ne smete, zovite mene. Mi smemo. Mi smemo, ništa se ne sekirajte. Samo glasajte. Slobodno dođete. Hvala. Slobodno. Imate podršku. Da. Mnogo, mnogo imate za sada. Hvala. Hvala. Ja sam Saša Bravo. I ja isto. Svaka čast. Hvala. Dobar dan. Da će neko da promeni ovu ruku neki put? Hoću ja. Samo glasajte. Svu sreću ovo sve. Hvala, kako ste se zabrali? Odlično, vi? Evo, nije loše. Sve najbolji. Divan dan. Dobar dan. Kako ste? Srećno, srećno. Hvala. Neka je sa srećom. Vama takođe. Čuprije je strašno. Je znate da je strašno? Znam. Je znate da je cijela Srbija insta? Jeste, strašno. Svi se zapošljavaju po partijskoj liniji. Tako je. E, može. Ja sam Saša Radulović. Drago. Da. Drago. Zdravlje da pobedite i da nešto promenite. Promenit ćemo sigurno, samo glasajte. Da si mi živi zdravo. Hvala. Izvolite. Odlično. Će da ga zbrišemo. Hoćemo, samo glasajte. U komšilu koji imam u zgradi. To je najveći problem. I to, glasaju... To da, da, ne znaju. Gledaju znam samo Pink. Kod mene je izbače normalno, ali da gledaju samo to. Ali RTS je veliki problem. Punem se sve moje, imali ste moj glas i za skupštinu. Da, da, da. Kad je bilo. Da. Hvala. Ja sam Saša Radulović, drago mi. Znamo. Damo i pratimo, gospodine. Dobro. I nadamo se. Glasati valja. Naravno, naravno. Evo da vam pokažem nešto, vama moram. Kažete. Daj mi ovaj list. Sad sam upravo uplatio na vas stadionicu za 5.000. Dobro. Smanjili kvotu malo, bila je 1.85. A sad je 1.75, jel? Da, da. A, dobro. Rastu šanse. Radim već 37 godina radim i živimo samo od obećanja. Obećavaju, bit će bolje, bit će bolje. Pametan smo narod, ali zgleda da je ono što pametno otišlo, napustilo ovu zemlju. Ja mislim da nije, nego toliko su zgadili politiku ljudima, da ljudi misle da ništa ne može da se promeni i da su svi isti. U svakom žitu ima i kukulja, sad ko je kukulj, ko je žito, vidjet ćemo. Pa ja mislim da smo mi žito, pročitajte malo, nadam se da ćete glasati, jako je važno da se glasa na ovim izborima. Obavezno, glasao sam i pretprošli put i prošli put za vas. Hvala vam, pare iz njega. Kako se ovaj direktor? Spaskovski. Spaskovski, da. Kaže, uzima na veliko, svi znaju, a ne možemo stanu na put. Iz kog razloga ne možemo stanu na put? Zato što Vučić ne da. Zato što ne daju policiji i tužilaštu da rade svoj posao, zato što krade sa njima. To veći procenat. Hvala. Na izborima i naravno da Vučić pada i da ode. Ja sam lično dao potpis za ovog belog preletača. Super, sve okej. Ali glasao sam za vas i 2014. i 16. i sada ću 17. Zato što vas pratim redovno preko sajta i vidim da je to najpoštenija borba koju sam vidio do sada. Ako mi građani daju glas na ovim izborima, ući će u drugi krug i u drugom krugu pobediti Vučića. Nakon toga doće do pada vlade, novih vanrednih parlamentarnih izbora, raspada SNS-a i na njima će pobediti pokret Dosta je bilo. I na osnovu toga ću dobiti priliku da uvedem red u državu onako kako smo govorili u našem programu 20 tačaka. Moći ćemo da vratimo otete penzije, da vratimo plate prosvetnim radnicima, zdravstvenim radnicima, vojsci, policiji, svima kojima su uzete plate bez ikakvog osnova, jer s druge strane Vučić
obmanjuje javnost, obmanjuje građane da novca nema. Novca ima, ali ga troši na svoje nesposobne partijske kadrove, na partokratiju koja ubija Srbiju. Kad rešimo taj problem, imaćemo dovoljno novca za sve ostalo što nam treba. Izvolite. Hvala puno. Hvala i vama. Dobar dan, poštovanje. Kako ste? Ste dobro? Odlično. Evo, poštovanje. Vama takođe. Ja sam 75 godine, ali od ovakve gore nema. Nema, tako je. E pa zato glasajte pa da menjamo. Da glasamo. Molim. O! Svaka čast. Hvala vam. Izvolite. Kažite. Šta ćemo sa ovom sivom ekonomijom kada budete predsjednici? Kako šta? Smanjimo poreze i doprinose, pa nećete morati da radite na crno, nego ćete moći lepo na belo. Tako. Zadovoljan sam odgovorom. Zašto se ne ujedinite svi? Zato što neće ova druga dvojica. Ujedinite se i spasite. Neće ova druga dvojica. Kako neće? Neće, hoće sami sve. Dobar dan. Dobar dan. Jedne novine za vas. Uvek. Kako ste? Odlično. Čekamo vas. Evo, izvolite. Kolega iz Radio Beograda mi je rekao da glasamo za vas, Bata Milanović pesma. I treba. Eto, ja sam inače u Beogradu, novinar sam, hvala. Hvala. Dobro, umetnici iz Udruženja književnika su baš ovako vama pričali sve najbolje. Tako da znate. Hvala. A ja sam, ovo je moj rodni kraj, pa sam došla rešavam malo neke... Neka svoje. Nešto pišemo o lošoj urbanizaciji grada. Da, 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 hvala i vama. Ako vi budete tu, vi ćete nam pomoći da nam ne unište stari kvarat. Sigurno. Sve su rasprodali. Za vas? Može? Šta radite? Odmarate malo. Evo i za tebe. Izvoli. Hvala. Čestitam, baš sam jutro se ugledao sve. Hvala. Znate da popijete nešto, susvežite malo. Nema vremena, ali ponuđen ko počašćen. Zašto? Šta radite ovde? Evo ja držim taj kafi, držim televiziju ovde. I televiziju, jel? Televiziju ima svoju. Dobro. Puno. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Sam zvao. Šta je, gospodin Radulović? Kako ste? Drugari Švajcarske. Znate, on vas bio sad i bio u Nišu. Dobro. Sve najbolje. Sve najbolje vama. Da će Bože da pobedite, sve najbolje prijatelje. Dobar dan, mogu da vam dam. Kako da ne, gospodine? Izvolite. Ja sam Zoran. Kako ste, Zoran? Dobro, gospodine. Vi kako se bojete? Odlično. Gospodine. Lep dan. Jer može da prešište uči ili ne može? Kako može, sad? Kako ne može. Može. Samo valja izaći i glasati. Ajde da probamo. Ajde da probam. Dobar dan, jedne novine za vas. Dobar dan, hvala. Hvala i vama. To sam ja. Saša Radunović. To sam ja. Drago mi je, gledam vas na televiziji. Pa da nešto promenimo. Da promenimo, tako je. Hvala.